Razgovaramo sa Mladenom Stevanovićem, baš se nešto pričamo o tome ko ima najduži staž ovde u Čukaričkom. Tu je Docić, tu je Belić, pa onda ti, jel tako? Da, tu su njih dvojica i ja, posle njih. Iako imam 26 godina, ali skupio sam već. Da, ti deluješ kao matorac, kao najstrašniji. Da. Sad kad vidim ove klince, onako, zapitam se malo. Pa dobro, ali, znaš šta, ja bih volao kad bi bilo kao nekada, iako to igračima nije odgovaralo, znaš, do 28. godine su igrali u zemlji, ali su stvarno maksimum pružali tu, onda su, sada je sa 26 godina kao otprilike je bolje igrati napolju, ali ti si bio i napolju, bio si i ovde, sve zavisi, jel da? Pa jeste, mislim, sada kad bi možda mogao da vratim film, neki možda i ne bi išao. Tako da ovim mladim igračima bi onako savjetovao da ipak malo duže ostanu ovde, da ne žure oko tog inostranstva. Jeste da je to onako cilj svima, da odu i da pogotovo ajde zarade, što je negde i najbitnije, ali ne treba žuriti. Naš fudbal je i sve bolji i bolji, nije toliko kvalitetan je, iako tako se čini možda zbog terena, zbog infrastrukture, ali stvarno ima kvalitetnih igrača i mogu dosta da nauče ovde, tako da ne treba žuditi. Evo, ovo su ti ne znam koje pripreme po redu. Ne znam ni ja. Ali definitivno ambijent ovde je lep za fudbal, što bi se reklo, ovde u Antaliji. Pa jeste svakako. Mi smo tih prvih godina išli na Kipar, gde je stvarno isto je odlično nego te fudbalske stvari su onako možda ovde kvalitetniji protivnici, tereni, tako da stvarno je super. Evo mi smo ovde u ovom istom hotelu bili prošle godine, tako da smo se navikli i sve, stvarno je sve odlično. Da, lepo je što će izgleda biti sunčano narednih dana. Već današnji trening je bio mnogo normalniji kada je sunce, nije mračno kao prva dva dana kad je padala kiša. Pa jeste, da. Dobro, mada ovde zna i prošle godine nas je i sneg uhvatio od dva dana, da, tako da je sve moguće, ali sad smo gledali da naredna 2-3 dana je super, tako da nadam se da će i do kraja biti ovako. Bili ste četvrti na kraju jesenjeg dela, očekivalo se da će biti treći. TSC se pojavio, neću kažem pravo ni otkuda, oni su dobra ekipa. Šta misliš, šta će biti do kraja? Mislim, bilo bi super za vas da budete treći, da odete odmah u grupnu fazu bilo kog takmičenja. Pa dobro, da. Mislim, nama je cilj Evropa. Sada, evo, TSC, mislim, kao što si rekao, nije ni otkuda. Stvarno imaju kvalitetan tim. Ima tu još ekipa koje su kvalitetne. Mislim da je se liga onako popravila malo. Izjednačila dosta. Izjednačila, da, tako je baš. Tako da nama je cilj Evropa. Sada smo tu da se maksimalno pripremimo, pa vidjet ćemo kada počne. Ima još do toga. Igrati u kupu, što je jako bitno. Pa jeste, taj kup donosi to faktički treće mesto, tako da cilj nam je i to svakako i prioritet, tako da pogotovo evo i Partizan je ispao, tako da realno da jurimo i taj kup maksimalno kao i prvenstvo. Pa ja sam baš pričao nešto slučaj, ćemo on kaže da bi bilo super Zvezda bude prva, a da Čuka uzme kup, recimo, na primjer. Pa dobro, ne bi. Mislim, ovaj dečko kaže tako. Da, ne bi sigurno imali ništa protiv toga. Trofej je trofej, tako da bili bi sigurno zadovoljni. Kako ti se čini jačina ekipe Čukaričkog? Pa mislim, tu je ostao, od prošle sezone doveli smo dosta stvarno igrača kvalitetnih, tako da možda i ta prva polusezona još smo se negde tražili. Mislim, došlo je dosta igrača, većina njih nije ni prošla pripreme, došli su posle, tako da je bilo stvarno onako malo turbulentno, ali sada su svi tu, doveli smo i Gajića, štopera, tako da mislim da će ovaj drugi deo sezone da bude dosta bolje. Gde će vam biti najteže? Gde će nam biti najteže? Sad ovako kad vratiš, vi ste odigrali obe utakmice TSC-om. Pa jeste, završili smo, da. Da, sad je jako bitno naravno da eventualno budete možda domaćini čak u onom trećem delu. Dobro, to ćemo da vidimo. Da, pa dobro, da, to o tom potom. Ali mislim, sada kao što sam i rekao, izjednačena je liga, tako da nema nekog slabog gostovanja ili kući. Tako da svaka utakmica, idemo korak po korak od prve, od Spartaka. Biće nam sigurno teško. Spartak ima kvalitetnu ekipu i doveo je sada neke igrače. Tako da idemo korak po korak, tako je najbolje. Utakmicu po utakmicu, svaka je nama Evropa, tako da svaku moramo da dobijamo, svaku idemo na pobedu. Ovo što je jako bitno je da imate mnogo lepe protivnike ovde i po imenima zvuče protivnike i šteta što je Kijev otkazao, oni dolaze nešto malo kasnije, prošle godine s njim igrali potpuno egal. Da. Ali da li voliš da igraš sa jakim protivnicima na pripremama? Mislim da se vidi gde ste. Pa mislim da svako voli, svaki igrač. Mislim da je to neki onako reper kako i mislim ako jurimo,
ima, jurimo Evropu tu, to su neki protivnici koji će nas očekivati u tom takmičenju. Tako da svakako je bolje da vidimo gdje smo, šta smo i kvalitetni protivnik da se onako s njima izmerimo. Jako bitno se igra, to je recimo na primjer utakmice vaše sa Twenteom. Vi ste onaj Racing iz Luksemburga dobili onako, oni uopće nisu loša ekipa, da. Ali ste ih dobili onako. Međutim, već protiv Twentea, mislim, Twente je možda jači od vas, ali nismo baš stekli utisak da su vas oni pregazili nešto, ali nekako se vidjelo tu neka prednost koju oni imaju. Ne znam kako da objasnim to. Pa jeste, sada kada pogledam, mislim, kada se završi utakmica, onako vraćaš film, pa mogli smo. Ali te neki detalji odlučuju u tom nekom višem nivou. Mislim da smo mi izgubili te dve utakmice na neke sitne naše detalje, na naše greške. Onako kada pogledate, nisu oni ništa nas nadigrali i to, ali mislim da ti detalji odlučuju da li si na vrhunskom nivou ili si malo Jeste. To je ta razlika. Ali svi su klubovi manje više tu negdje, nema neke velike razlike, objektivno. Jeste. Sem ovih desetak koji su... Pa jeste, da, sada da ne računamo ajde ovih deset najboljih klubova ili ajde više, ima ih, ali ti neki onako malo ajde niži klubovi, tu odlučuje ta koncentracija u tim nekim odlučujućim momentima, tako da to nam je dobar neki greška iz koje možemo da izvučemo pouke naredne godine. Za kraj svjetsko prvenstvo, za koga si navijao, sem Srbije, normalno? Pa za Argentinu, iskreno. Da, iskreno. Znači ti si zadovoljan onaj. Da. Ja sam zadovoljan, mislim, nisam Srbijom, mislim, znate šta, mi smo ambiciozni previše, tako da mi kada smo otišli tamo, mi smo odmah htjeli da ajde prođemo grupu, da osvojimo, ali treba biti zadovoljan što smo uopšte bili tamo. Mislim da mi kao narod smo onako previše ambiciozni, da. Tako da uspjeh je i što smo tamo bili, ali eto ja sam kasnije za Argentinu navijao, tako da volim Mesija. Hvala puno, naš sagovornik bio Miladin Stevanović, moramo da žurimo pošto vas čeka ručak. Hvala.